Dobroveče, poštovani gledaoci. U večerašnjoj emisiji upoznat ćemo vas sa istorijom, tradicijom, kulturom, jezikom, folklornim narativom, običajima i običajnom praksom Vlaha. Ali najpre započet ćemo ovu emisiju tako što ćemo da pomenemo termin etnost, grčka reč koju susrećemo kod mnogih antičkih pisaca koja ima različita značenja. Ona zapravo znači u nekim rečnicima se objašnjava kao roj, mnoštvo, pleme, rod, jato i tako dalje. Dirkem je zapravo istakao da reč etnost obeležava one grupe koje imaju biološku i kulturološku sličnost. Tek negde u 15. veku stari Grci su počeli ovaj termin da koriste da bi objasnili i opisali sopstvenu zajednicu. Negde 50. godina 20. veka počinje da se koristi termin etnicitet koji zapravo označava etničku pripadnost, etničku grupu i tome slično, koje zapravo znači da, služi da opiše procese i pojave u nekoj etničkoj grupi. Ovakav uvod zapravo koristim da bi otpočela razgovor sa našim večerašnjim gostom Aleksandrom Repečićem, etnologom. Dobroveče. Dobroveče. Aleksandre, mi smo se ovde sastali da razgovaramo i objasnimo temu koja je glavna za naš ovaj sastanak i za ovo naše druženje, a to je upoznajmo sebe učeći o drugima. Ono što je meni važno da govorim u ovoj emisiji, a važno je i za naše gledalce, jeste da započnemo od istorije Vlaha. Pa kako možete da nam predstavite istoriju Vlaha? Ukratko, i da krenem negde, ajde od samog pojma, Vlah javlja se negde u 4. veku pre nove ere, prvi put koriste Rimljani da bi opisali grupu naroda koja se bavi istim poslom, odnosno stočarstvom, pre svega ovčarstvom. Zato imamo razne pokrajine, a i razne toponime koji su ostali sve do današnjih dana, poput Vlašića u Bosni, Velsa u Velikoj Britaniji, odnosno ljudi koji su se bavili pretežno ovčarstvom nazivani su Vlasima u Rimskom carstvu. Kasnije, naravno, dolaskom Slovena imamo Vlahe koji se bave isto stočarstvom u Dušanovom zakoniku, ali isto tako imamo i u pesmama gde se pominje i Vlaški vojvoda Mirča i tako dalje i tako dalje. Ono što se karakteristično za Vlahe koji naseljavaju severoistočnu Srbiju jeste to da su oni krajem 17. početkom 18. veka, odnosno nakon 1690. godine iz tadašnjih, tada još nije bila Rumunija, nego Vlaška republika, Vlaška kneževina, Vlaška Nizija gde se danas nalazi, Basarabija, dolaze i naseljavaju ove ogoljene prostore jer su bili naseljeni Srbima i nakon te velike seobe, naravno svako traži svoje mesto pod suncem i dan danas imamo i svedoci smo tih seoba koje se dešavaju i istraživanjem toponima mi možemo da utvrdimo da li su slovenski ili su kasnije neki mikrotoponimi nastali dolaskom Vlah. Dolaze, kažem, iz delova današnje Rumunije, da jer tada nije postojala, i naseljavaju te prostore jednostavno bežeći od bojara koji su bili tada u Rumuniji, kneževa tačnije, gde su plaćali veliki danak i porez, dolaze na ogoljeno mesto gde se ne plaća porez i gde se krči koliko može i šume i livade, obrađuje se i naravno manji je porez bio u tom periodu i naseljavaju ove prostore i nemaju više sa matičnim postojbinama veze. Postala je veza usled trgovine, usled ženitbe, pa kasnije rudarstvom u Majdanpeku dolaze i druge tada već rumunske porodice, ali to je ta veza i lingvistička i ja sam imao tu sreću kada odem u Rumuniju i gde sam radio i svoje istraživanja i kada pričam sa stanovništvom tamo, običajima, oni mi se smeju i kažu pa ti pričaš kao što su pričale naše bake i deke, odnosno vidi se da je ta veza neraskidiva i da postoji jedan, kako bih rekao, da je to jedan paleorumunski dijalekat, odnosno nekada pre romantizma i uticaja romantizma na rumunski jezik, da se govorilo kao što se govori danas na našim prostorima. To je upravo interesantno i to je zapravo i razlog zašto je jugoistočna, odnosno severoistočni deo Srbije naseljen ovim stanovništvom. Da li ih ima u ostalim delovima Srbije? Znate kako, mi govorimo i o cincarima, ali to moramo da razdvojimo, jer su to dva različita naroda, dva različita etnosa, pre svega cincari dolaze iz Makedonije, jezik je isti.
nekada je možda bio, i to su isto krhotine tih rimskih legija koje su ostale, naselile se tu ili su prihvatili romansku grupu jezika. Mi imamo vlahi u Grčkoj, imamo u Albaniji, imamo u Makedoniji. Tako i je. Koreni jesu latinski, ali život, običaj i naravno isto i ekonomija je različita. Tako da imamo na Balkanu svuda redom vlahe, ali koji se međusobno razlikuju i po jeziku, i po kulturi, i po običaju. Kao plemenske zajednice koje su dolazile sa različitih područja. Pa da li je to autohotno stanovništvo bilo, ili balkansko stanovništvo, ili je kasnije, morate da shvatite da postoji razni brakovi. Gde naravno i Srbi uče vlaški i ostaju, postaju Vlasi samim tim, ali isto tako Vlasi postaju Srbi kasnije. E sad bi se još malo samo vratila na ono što ste na samom početku govorili, a to je da dolaze sa rumunskog područja. Kako je zapravo, kolika je sličnost i razlika između Rumuna i Vlaha? Velika je razlika. Pogotovo danas može da se vidi ta velika razlika i jezička, i, ali isto tako u narodnoj tradiciji. Zato što pod uticajem romantizma, kao što je i Srbija, tako isto i Rumunija, prolazila kroz jednu fazu, i znamo svi šta se u tom periodu dešavalo, odnosno kod nas menja se i azbuka i lakše čitamo, pišemo. Isto tako nešto slično se desilo i u Rumuni, gde se prihvataju razne reči iz italijanskog, iz francuskog jezika, iz španskog, dolaze u rumunski da bi se približili naravno svojim matičnim jezicima i latinskim, onda da bi govorili o starim latinima, kao što smo mi mislili da smo i Iliri jedno vreme, pa posle toga Sloveni. I naravno da se te jezičke forme udaljavaju i da se narodi samim tim udaljavaju jedni od drugih. Taj primer imamo i danas, gledajući, mi koristimo dosta engleskih reči u srpskom jeziku, što to nije bio primer u 19. veku ili početkom 20. sredinom 20. veka. Naravno, upotrebom tehnologije mi koristimo i bagi i sve ostalo. Takve isti primjeri sa vlaškim jezikom, gde trenutno, po mojoj nekoj slobodnoj proceni, ima 30% slovenskih reči u samom vlaškom jeziku. Vi ste sada zapodenuli jedan najzanimljiviji deo, zapravo i najbitniji deo ovog našeg večerašnjeg razgovora, a tema je zapravo, osnovna tema jeste jezik. Ono što me zanima, afirmacija jezika u savremenim tokovima vlaškog jezika, kada je to zapravo krenulo, na koji način je zapravo to otpočelo i dokle se stiglo? Ja nisam u Vlaškom nacionalnom savjetu, tako da ne mogu da govorim dokle se stiglo ili šta se još radi. Mogu da iz ugla posmatrača i kao člana Vlaške zajednice da govorim o tome, da, jer sam primetio da se uvodi vlaški jezik u škole. Naravno da treba standardizovati jezik, ali isto tako da ne koristimo neke tuđice, ali da, i da ne koristimo sada, što je još gore, na primjer da ubacimo rumunski, jer kao dete ne bih razumeo svoju baku, niti bi baka razumela mene što učim u školi. Ili da, jako je težak posao, znači, mi moramo da pređemo tu fazu kao Vlasi tog romantizma koji se desi u 19. veku. Je li moguće to? Jako je teško, jer je danas i sam vlaški jezik dosta iskvaren. Govori se, čak omladina koja govori vlaški jezik koristi dosta srpskih reči, čak više nego kad sam ga ja učio, a to nije bilo pre ne znam nija koliko, pre nekih 25-6 godina, jer sa 5-6 godina sam naučio vlaški jezik. Tako da jednostavno mnogo se menja i normalno je da se modifikuje i sam jezik i običaj, i sve se modifikuje. Kao što sam rekao, i srpski prolazi tu modifikaciju. Nije to samo primjer u vlaškom jeziku, ali je teško standardizovati jezik. Onda postoje različiti dijalekti vlaškog jezika u severoistočnoj Srbiji. Da. Mi ne smemo da zanemarimo ni jedan od tih dijalekata da bismo mogli da pričamo o čistom vlaškom jeziku. Koji je to čist vlaški jezik? To je, mislim, kako ste vi učili vlaški jezik? A meni je majka, ajde prvo tako da sa Vlašića iz Bosne, tako da i sa te strane ajde da budem Vlah, srpski Vlah, jer i tamo i Hrvati i Muslimani u Bosni, Bošnjaci govore za Srbe da su Vlasi. Tako. Ovde otac mi je Vlah i mi smo svako leto, sestra i ja, odlazili kod bake i kod deke na imanju i
tamo. I meni je to nekako uvek bilo primamljivo da znam taj neki čudan jezik, šta oni pričaju i kako to je, kakav taj jezik izgleda. Kad me deda iz Bosne upitao kako oni pričaju, kažem bla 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 bla, ništa nisam razumeo, imao sam tada 3-4 godine. I onda sam naučio i govorio sam redovno sa babom i sa dedom. Deda mi je dosta, šetao sam sa njim, sakupljali pečurke, imao jedno jako lepo detinjstvo i onda slušao i razne priče od njega koje su fantastične i tako sam stupio u kontakt ne samo sa jezikom, nego i sa celokupnom kulturom i razumevanju te kulture iz koje ja potičem. Tako da, pre svega srećan sam i meni je vlaški jezik sam u životu pomogao, nikako mi nije odmoglo. A da li susrećete današnju omladinu koja govori, koja je sa tog govornog područja, zapravo gde je u većem broju vlaško stanovništvo, znači mesta u kojima živi veći broj vlaškog stanovništva, da li omladina govori? Slabije, jako slabije, čak se zaboravlja, ima dosta omladine, daću primer sela, Rudna Glava, Crnajka, onda Klokočevac, susrećem tu omladinu, dolazili su u muzej, navraćali, bio spredavao sam čak deci koja su iz tih sela poreklom ili su njihove baki, deke, ne znaju vlaški jezik, nažalost. Oni koji ga znaju čak imaju više od 60-70% srpskih reči u vlaškom jeziku, tako da je jako teško. Mislite li da je važno revitalizovati jezik i vratiti ga zapravo bar među ovom generacijom? Ja se izvinjavam, ali vi ne možete da vratite nešto što ste već zaboravili. Mi ali da ga bar na neki način primjer, imamo svuda u svetu. Može da se koristi, naravno, kroz škole i kroz osnovno to obrazovanje, isto tako kroz vrtiće, ali to je, to je pitanje za Vlaški nacionalni savjet. I šta bi Vlaški nacionalni savjet trebao da preduzme što se tiče jezika, ali isto tako uvođenjem vlaškog jezika u škole. To je pionirski posao, jako težak posao. To je posao za novog vlaškog Vuka Karadžića. Ono što ne znam možda da li ste upoznati, ali 2012. godine je usvojena standardizowana neka vrsta vlaške gramatike, odnosno azbuke, i i postoji pismo zapravo na kome će se temeljiti. Pismo postoji, ali ni Balkanološki institut se ne slaže sa tim. Ja moram da stanem i za nauke u tom smislu gde nauka jasno kaže da je to dijalekat rumunskog jezika i da se treba koristiti rumunsko pismo za vlaški jezik. Tako da je forma pisma koja se koristi, ali isto tako tamo stoje i slovenske reči. Mi imamo, možemo da kažemo, vorbari. Ne, zašto bi nam trebala neka slovenska reč za reč koja već postoji? Tako da se ne slažem sa, to je moj lični stav, ne stav, ne znam, vlaški, možda se drugi tako iz vlaške je, zajednice slažu sa tim. Slažem se da bi to trebalo ponovo sagledati iz svih mogućih uglova, videti sa svih strana kako da taj jezik uđe u školu. Kao što sam rekao, postoji veliki broj dijalekata. Jako je težak posao. Niti krivim, niti hvalim Vlaški nacionalni savjet, jer znam u kojim se problemima nalaze, ali potrebno je da imaju veliki tim stručnjaka, lingvista pre svega, da se lingvisti dogovore, da veliki broj etnologa, antropologa, koji će raditi na tom. Možemo svi mi da učestvujemo i da se nađemo i da svakako sarađujemo, ali bez instituta i institucija kao što je Srpska akademija nauka i umetnosti, da radimo mimo njih ili sa njima, uvek moramo da imamo i ali pitanje kako nam, značaj, koji je značaj zapravo kada bi postojalo pismo? Mislim, mi možemo kao sada da kažemo narod globalno i generalno da je značaj imati pismo, znači očuvanje jedne kulture, jednog naroda i tako dalje, ali šta još? Pazite, to je, kada imate pismo, onda možete da donosite i odluke prvo u Vlaškom nacionalnom savjetu na svom jeziku, da budete pravni, što je jako bitno. Mislim, svaka država funkcioniše kao pravna država jer ima ustav i sve ostalo. Nacionalni savjet ima statut ili već neko pravno telo kako funkcioniše. I naravno vi možete sutra preko sutra da donosite i odluke da budu zapisane na vašem jeziku, ali isto tako možete da zapišete za buduća pokoljenja, jer kada prevedete sa vlaškog na srpski i zapišete bajku, pesmu, to više ta pesma nije, izgubila je smisao. Mi imamo od Vuka Karadžića pregršt epskih pesama, mi ne znamo kako su one zvučale jer čovjek nije bio etnomuzikolog, on je samo zapisivao.
možda je ta melodija na guslama bila jako lepa ili nešto drugo, ili nije samo ono obično guslenje. Kod Vlaha ima na violini epske pesme, ali moramo da znamo, sada kada prevedemo tu pesmu, ta pesma gubi na svom značaju, zavisno od samog prevodilaca, kako je čuje ili kako će baka prevesti nekom. Zato je bitan jezik. Jezik je bitan ne samo zbog zapisivanja umotvorina i kao kaže, evo ga onaj tamo neki Repeđić, Durlić ili ne znam ja, oni šta rade, samo zapisuju umotvorine, zapisuju bajke, bave se običajima, kulturom Vlaha. Ne, nego treba i deca sama da krenu. Ja sam prošle godine u školama u Majdanpeku radio malu školu etnologije i antropologije, gde sam nekako decu naterao da razgovaraju ponovo sa bakama i dekama, da ih odvoji malo od kompjutera i svega toga, i onda da oni sami postanu mali antropolozi, odnosno da prvo snime pa da zapišu tu bajku, priču ili kako se nekada živelo, ali na tom jeziku kako baka i deka pričaju, i da nauče i sami da razgovaraju. Kada sam kretao u osnovnu školu, bilo je sramota pričati vlaški jezik, bilo je glupo, kao ti si, ne znam, znaš, manje vredan ukoliko znaš. Da. Dobro, drugačiji je društveni sistem bio. I nema to veze sa društvenim sistemom, to ima veze sa nama samima. Mi se stidimo ko smo i šta smo. Prvo to, moramo da krenemo od sebe, ne možemo mi da krivimo nekog drugog. Pa dobro, je se do danas to promenilo? Ne bih rekao. A zašto tako mislite? Roditelji su uglavnom krivi, to slobodno mogu da kažem. Nemoj da pričaš, eto, smejaće ti se, jer su oni imali iskustva sa svojim učiteljima nekada, ali isto tako da ne bi kojim slučajem mešao u školi, i onda se zabranjuje da se priča u kući ili kada deca dođu pa pred njima se priča srpski, da bi oni ne bi imali problem u školi, što uopšte nije tačno. Mi sada upravo problematizujemo ovu temu i govorimo o njoj na vrlo jedan ozbiljan način, zato što skrećemo pažnju i javnosti i institucijama da zapravo da posmatraju iz nekog drugačijeg ugla čitavu ovu priču i situaciju, i da možda eto dobiju još neki parametar na pomoću koga bi mogli da kreiraju buduću sliku stvarnosti, jer zapravo ono što jeste i što bi trebalo da bude buduća slika stvarnosti, a to je da svako može da se izrazi na jeziku i na načinu na koji on smatra da treba da se izrazi, koje god grupi naroda da pripada. Upravo tako, trebaju da budu svesni, pre svega mladi, da vlaški jezik može da im pomogne. Upisivaće posle osnovne škole, gimnazije i fakultete, uči se latinski. Ne smemo da zaboravimo da je vlaški jezik nastao iz latinskog, da je jako star jezik. I ukoliko ga oni neguju, negovaće i svoju tradiciju, negovaće sami sebe, misliće o sebi u pozitivnom svetlu, da pričaju jednim jezikom koji se nekada govori, koji nije umro. Ukoliko se to desi, mi ćemo imati jedan mrtav jezik koji može možda da se zapiše, slušat ćemo neki transkript, nećemo znati. To je bio problem i dan danas je problem sa dosta indoevropskih jezika koji su bili na tlu Evrope. Evo, imamo tehniku, tu nam je sve, možemo da radimo. Znači, možemo da krenemo u posao. Možemo, hvala vam. Pošto smo tako u tom duhu započeli, hajde sada ovako, pošto ja, nažalost, ne znam vlaški jezik, ali bih voljela da vi pozdravite gledaoce Braničarskog okruga na vlaško. Pošto dolazite iz Majdanpeka, pa eto, prinesite im neku poruku. Vreo se spunala lumea toata, kare trajašća išan, Petrovac, kare trajašća, da, toače sačelji, rumanjesk, svoj pozdravljaju džin Majdan, džila Aleksandar Rapiđe, kare alu krašila teren u vostru. A onda ćete posle ovoga meni da napišete. Nije problem, pozdravio sam sve gledalce koji žive u Petrovcu, a isto tako u okolini. I gde sam radio na terenska istraživanja zajedno sa Paunom Durlićem, sa Draganom Jacanovićem, sa Danicom Đokić. Sve sam njih pozdravio na vlaškom jeziku. Eto, to mi bio i prevod. Zbog toga, znači, saradnja postoji i to je jako lepo čuti da struka međusobno sarađuje. Tu smo, znači, možemo ovu temu i tekako da produbimo i da je nastavimo i u narednim periodima. A sada zapravo ne može ova emisija da prođe, a da ne spomenemo i druge elemente koje čine, odnosno kulturne obrasce koje pripadaju ovoj etničkoj grupi, a možda i drugim etničkim grupama, ali to ćemo sada malo kasnije, o tome ćemo da razgovaramo. Hajde ovako, prvo da pređemo na običaje i običajnu praksu, ali uopšteno onako da objasnimo iz ugla etnologije, da predstavimo zapravo koji su to običaji,
pa ne mogu da kažem karakteristični za populaciju Vlaha, ali eto, za ovo naše područje severoistočne Srbije. Malo je nezahvalno kad bismo razgovarali, pošto se mi rađamo sa običajima i, svi, mislim, svaka etnička grupa, etnička zajednica ima svoje karakteristične običaje i rađa se i živi sa njima. I o samom jeziku kažemo maternji, zato što ga slušamo od mame, tako jeste. Je. Tako i ovo učimo kroz kulturu, prvi put kroz observaciju, kroz gledanje i sve to ono čega nismo svesni kad se rodimo, da su tu i tri suđeje, ali toga ima i kod u slovenskim narodima, ima i kod Čerkeza u Rusiji. To su neki običaji koji su vezani za rođenje, koji sa kojima se rađamo, s koje kasnije živimo i to smo ono što smo. Što gde nam one određuju i sudbinu i šta ćemo da budemo. Zatim postoje i običaji koji su vezani za poljoprivredu, ali isto tako i za tkanje, za Đurđevdan, za slavu. Ali sve to pričamo zavisi... Pričamo ovim živim običajima koji su i dan danas. Dan danas su živi, jeste. Za slavu su živi običaji. I onda isto postoji pomana, kao što je kod Srba daća. Razlika u tome što se kod nas daje do 7. godine i nekim krajevima do 9. u okolini Negotina i gde se razlikuje i tu kod nas ima i obrednih hlebova koji se namenjuju bez kojih ne može da prođe obred pomana. Danas je to malo modifikovano, hlebovi su se ranije pravili kod kuće, danas to pekare čine. Zavisno od kraja do kraja i od hlebova do hlebova oni su različiti, broj varira i kako se oni kite na stolu i kako se ređaju. Ali tu je za taj običaj karakteristično izlivanje vode, bez koga ne može da se prođe. Onda namenjivanje odeće, imamo priveg. Ono što je interesantno za istočnu Srbiju, a to možemo pročitati u mnogim populističkim časopisima, na primer, tiče se u vezi je sa monumentalnim grobnicama. Da. A zapravo i onim koji izgledaju kao same kuće jer se prave u dvorištu. Pokojnika, da kažemo, koje u stvari nalikuju na kuću u kojoj bi on eventualno živeo za života, pa sa oprema svim onim elementima kao što su soba, spavaća, kuhinja i tako dalje. Jeste tokom istraživanja imali prilike? Da, jesam, imao sam prilike da vidim više i Bože moj, prolazimo putem pa vidimo i da se ne zapitamo i šta, o čemu se tu radi. Pre svega, u našoj literaturi govori se o kultu mrtvih i svemu ostalom. Ovo je kult besmrtnosti, kako to, bismo ga nazvali, Paunija. Zato što pre svega mi radimo sve za naše mrtve i oni su besmrtni za nas. Samim tim i oživljavamo ih i na slavama kad se namenjuje. Pa prva jutarnja kafa kreće sa tim što ćemo da pomenemo nekog našeg najbližeg i da mu namenimo za dušu. Čovjek on je besmrtan, on i dalje živi, naravno, živi u našim srcima, živi sa nama, pesmom ga dozivamo da prisustvuje pomani, da tu ruča, da sedne s nama, da vidi porodicu. To je ono što je lepo u kultu besmrtnosti kod Vlaha, zato što jednostavno on je i dalje član zajednice, sećamo ga se, ali ako se sećamo i naših mrtvih, koji nisu više sa nama, mi se sećamo i svih ostalih predaka, je tako da je lako uraditi genealoško stablo i videti odakle dolazimo, ko smo, šta smo i da nismo zaboravili svoje poreklo. I kako ćemo to da zapišemo? Upravo nam je zbog toga i potreban jezik. Slažem se, potreban je, jezik je neophodan. Neophodno je da mladi budu svesni da to ništa nije glupo, ništa nije sramota. To je samo još jedno bogatstvo koliko čovjek zna još jedan jezik. Čovjek vredi onoliko koliko jezika zna. I lepo je da može uvek da se sporazumeva, ali isto tako i da... evo daću jedan prost primer, tu smo se mi smeli, pa evo pola tastature na kompjuteru je na vlaškom, enter, entra, brojevi su to, pa onda escape, scap, kad bismo malo, alt, kad bismo malo videli, mi imamo dosta toga, jer sam engleski jezik ima latinske korene u samom sebi, jer su i Englezi bili pod Rimljanima. Tako da možemo, budemo ponosni samo na svoj jezik i da kažemo, evo, tastatura je na vlaškom jeziku. Naravno, a sada malo pre moram da vratim opet temu da, na običaje i ove suđe ste pomenuli. Jesam. Ja ne mogu da se baš setim da li u skorije vreme sam videla, prisustvovala tom činu. Zavisni od porodice ali, do porodice. Ja govorim za srpsku porodicu, a zanima me kako je kod Vlaha. Kažem, zavisi od porodice do porodice. To je ono što sam spomenuo, zato što jednostavno negde se gubi. Ko
više neguje i ko želi da jednostavno zadrži deo tih običaja, svakako će staviti i makaze i stavit će novac, pa šta dete prvo dodirne, pa to će biti u životu, knjigu, ne znam, i pripremit će ili hleb za suđe. To zavisi stvarno od porodice do porodice i to je jako lepo da se neguje tradicija. Jel postoje zmajevi? Pa naravno da postoje. Ali... Postoje i zmajevi, i vile, i šumska majka, odnosno muva, pa duri, sve to postoji. Jer da to ne postoji, onda kada to više ne postoji, kada to se o tome više ne priča, nema više ni vlaha. E, recite nam sada, da li su to samo običaji vlaha? Zmajeva imaju u srpskoj kulturi. Kod nas je zmao i zavisno od kraja do kraja, ali isto tako kako je prikazan, zmaj može da bude i dobar, ali može da bude i loš vesnik. A kada se spusti kroz krov ili tako u obliku vatre, on će, ubrzo će neko umreti iz kuće, desit će se neko zlo, zadesit će kuću, ali isto tako dolazi kod mladih lepih žena. Mi imamo u Majdanpeku zmajelovca koji dalje lovi zmajeve. I jel tako? Da. I kako mu ide posao? Vrlo verovatno da dobro. Verovatno. On se hvali time da je ubio dosta zmajeva. Jeste da... razgovarali sa njim? Jesam, razgovarao sam sa njim. Dobri smo prijatelji, čak šta više. On zmaj prilikom ulova ispušta mast, pa on sakupi. Ta mast je lekovita u više slučajeva. U više I pomaže naravno. Tako ljudima time? Ne znam, nisam je koristio. Ne mogu da joj pričam o delotvornosti. Ali da li on koristi tu mast? Zmajeva mast. Pa on naravno da koristi, bože moj. To je. Ako je već ulovio zmaja, što ne bi koristio mast? Kao što koristimo jazavičju mast. Naravno. Recite nam za rusalje. Mi ovako sada skačemo sa teme na temu, zapravo želim samo onako kratko da opišemo i da predstavimo kulturu i te kulturne elemente koji dan danas žive u severoistočnoj Srbiji. Rusalje su vezane striktno za Duboku, ali mi ne možemo da kažemo da samo rusalje su vezane za Duboku i za Dubočku pećinu i za mit koji se javlja. Nažalost, to je sada folklornog tipa i folklornog karaktera, ali mi imamo žene na široj teritoriji severoistočne Srbije koje padaju dalje u trans. Danas u trans. Jeste, i potpuno je isti šablon. Samo se zavisno od mesta do mesta drugačije zovu. Mi smo imali priliku 2000, da vas sada ne slažem, 5. i 6. godine da snimimo Ivanku iz mesta Topolnica koja je uz pesmu, kao što je Malinovski samo pisao i krušku i sve ostalo, i ona sama putem pesme i putem vike pada u trans i razgovara prvo sa mrtvima, posle toga sa o životu i sve to, jer joj Šojmani prenose to, njene tri sestre prenose šta će biti, kako će biti šta pokojnici misle da bi trebalo da se uradi, šta je njima potrebno na onome svetu, da se ispune neki uslovi da bi oni bili zadovoljni. Pa da zapravo žene ne padaju u trans da bi prosto na taj način mogli da predstave zajednici ono što njima u stvarnom životu nedostaje. Ne, ne, ne. Znate kako, mi priređujemo. Kao što sam rekao, kod Srba postoji daća, kod nas postoji pomana, daje se do 7. godine. To je veliki broj običaja. To ne sme da se pogovori, da pokojnik mora da primi. To je nama stvarno je značajno i jako emotivno doživljavamo sve to. I naravno, ukoliko nešto se zaboravi, da se postavi ili na stolu, radi se o svojim najmilijima. Mi želimo da on bude poput faraona na onom svetu, besmrtan, jer on prelazi reku, zato se pravi most, namenjuje se odeće, on mora da se presvuče. Ukoliko zaboravimo jedan element, naravno da će nama biti žao, jer nismo mu to dali. Odlazi se kod žene, kod Šojmane, koja pada u trans, koja razgovara sa mrtvima i ona kaže, pa niste to uradili, moguće da neko nešto nije uradio u toj žurbi, da je zaboravio i on će nameniti, naknadno će naš ali zapravo njena uloga je ustremljena ka kultu besmrtnosti, odnosno upravo tako, ka pokojnicima. Upravo tako, pa ka pokojnicima, ali isto tako oni nam saopštavaju šta je dobro, šta je loše da radimo u svom životu. E pa upravo to, zato što u nekim afričkim plemenima zapravo žene padaju u trans da bi prenele poruku onog što u njihovim zajednicama nije u redu. Da li u odnosu između partnera, da li u odnosu sa decom, da li u odnosu sa starijom generacijom i onda na taj način to što prenesu i iznesu to dobija neki društveni legitimitet, jer znate kako u patrijarhalnim zajednicama žena jeste skrajnuta i to su jedini momenti i trenuci kada ona može da bude zapravo... Slažem se u potpunosti sa vama, ali kažem opet, to ne deluje
kod Ivanke je do duše delovalo tako i na YouTube-u može da se vidi gde ona rekla šta će biti sa celom zemljom, sa Srbijom, da će se promeniti još jedan predsednik, da će ubiti još jednog predsednika, da će ostati čovek, neće imati s kim u svakom mestu jedan po jedan, pa neće imati s kime da priča. Sad se prisjećam, pa razgovaraće sa... otprilike sa grmljem misleći da je čovek. Mislim, sve to normalno, jer mi vidimo i da ima zemljotresa i svačeg nečeg i apokaliptičnih tih stvari koje se dešavaju svuda u svetu. I naravno da upozoravamo zajednicu, da činimo dobro. Ali kada pojedinac ode i da razgovara, kaže pre svega veza i sa svojim pokojnikom, komunicira na taj način, uvek je ono da mu je potreban još jedan sto na onome svetu, potrebno je neki deo, možda ste zaboravili, pa namenite i sve to. Podsjeća da si dalje nego je ta tradicija, kroz namenjivanje, da ne zaboravimo tako naše pokojne. Ovo je jako zanimljivo i nema kraja zapravo, ali morat ću da pređem na sljedeću temu koja je vrlo slična ovoj i na neki način, evo, pročitat ću jedan deo. Može. Vlaška magija po nekim istraživačima nije u domenu samo Vlaha, već i Srba i drugih naroda koji se bave ovom praksom, koje sagledavaju iz ugla svojih ličnih potreba i iskustava koji su imali sa njom. Verovanje u delotvornost magije, u ono što ona čini, dok im na drugoj strani stoje vrednosti utemeljene kroz značaj i društvenu funkciju koju nudi zvanična religija i civilizacijsko društvo, možda samo ovaj narod istočne Srbije ima hrabrosti da na toliko javan i transparentan način predstavi. Pa je li tačno ovo ili ne? Pa nije, nažalost nije tačno. Svi narodi u Evropi, ali tako i u Aziji, u Africi, na svim kontinentima bave se magijom. Ne smemo da zaboravimo šamane u amazonskim šumama, šamane iz Sibira. Pa u Evropi se praktikuje magija, u Mađarskoj, Italiji, dalje tamo žene padaju trans, na Siciliji, u Bugarskoj, u Rumuniji. I to vrlo javno, transparentno, upravo narod tako, egzistira da, kao što u tim okolnostima. Su bile nekada naše dubočke rusalje, tako na Siciliji žene dalje padaju trans. Imao sam tu sreću da radim sa Jamesom Cameronom, sa Tanasisom Tatavlalisom, gde smo pričali o magiji koja se dešava u Evropi, snimili jedan film. On je bio prošle nedelje prikazivan u Zrenjaninu na festivalu etnofilma. Bio je na festivalu etnofilma u Beogradu, gde nije magija vezana samo za Vlahe ili samo... Svi praktikuju magiju, i Srbi praktikuju magiju, i Bošnjaci praktikuju magiju. Više puta sam se... Ali šta je to tanano i šta je to zapravo interesantno? Da, ali zašto je vaška magija posebna? Šta to nju može da izdvoji iz ovih drugih? Pa. Koje pominjemo i za koje možemo da kažemo da su prosto po ritualima i običajima na način na koji se sprovode maltene iste. Znači, proces odvezivanja, zavezivanja, rekviziti koji su nam potrebni, sve se svodi na nešto što je maltene vrlo slično. Ali šta je onda ta, koja je to posebnost ajde ovako, koju vlasi imaju? Da napravim jednu plastičnu formu, ali isto tako i da se malo zabavimo. Vi ste devojka. I naravno da će vam biti Italijan draži od nekog koga viđete svaki dan na ulici. Zato što priča drugim jezikom, naravno da je on i magičan i on ima tu neku draži čar, možda je loš čovek, ali vi to ne znate, ali njegov naglasak i sve ono tako je jako lepo i taj jezik na kome izgovara. Privlači, pa, mističan je taj novi. Pa znači došli smo ipak do toga da je jezik taj koji afirmiše. Naravno da se stvara i ta barijera. Kada neko dođe iz srpske zajednice i čovjek koji je Srbin i ne razume, naravno da je to delotvornije od magije koju praktikuje žena iz njegove zajednice. I da je delotvornija i da je uspešnija i da će mu pomoći. Jer samim tim ljudi dolaze tamo sa problemom. Mi kažemo vračare. Ne, nisu to vračare. Ajde da, to su narodni lekari. To je seoski psiholog. Tako je. I one nam daju i utehu i u razgovoru, ali isto tako nalaze kroz rešenje za naše probleme. Imali smo slučaj na terenu da je žena rekla, došla je žena koja se stalno svađa sa mužem i otišla je kod vračare i vračare rekla, donesi mi vodu sa toko i toko izvora, ja ću da je izmađijem i sve ostalo. Ona je to uradila. Izmađijela je vodu i vračare rekla, kaže, sada popi, uzmi ovu vodu kad muž dođe sa posla, ali drži u ustima, nemoj da je progutaš dok on ne ruča. Tek onda kad on ruča, ti je progute. On je ručao, ona je ćutala
nikad više u snađu u njihovoj kući nije bilo. Tako magija deluje, to jeste magično. Fenomenalno. Eto, vidite kako su nekada ovaj, samo i psiholozi i lekari. Postoji rešenje, postoji za sve. Postoji sve. E, ovaj, magija je nešto što zapravo o čemu bismo mogli isto da govorimo i o kome. Da li ima naučnih radova i da li se istraživači pa evo da kažemo unazad u nekoj prošlosti, bliskoj prošlosti, bavili uopšte vaškom magijom, pisali ovo? Mi smo imali i kolege sa Ruske akademije nauka i umetnosti koji su dolazili baš na vaš teren, odnosno okolina Petrovca, tu smo radili na terenu sa ruskim istraživačima, dosta se bavio Balkanološki institut, naš kolega i profesor Daniel Sinani je pisao o dubočkim rusaljama. Tako da veliki Paun, broj... Paun, Durlić. Paun, da, to nećemo nikako da zaboravimo, nije isključeno. Ali je, opet, da kažem, tako reći, mali broj, nažalost, kod nas se bave novinari. Ali neka, kada kažem novinari, stavljam pod znake navoda. To je misleći na žutu štampu, literatura koja zapravo kod nije njih. Merodavna. Upravo tako. I ljudi kada pročitaju novinama o dejstvu vlaške magije, a neki novinari su to tako napravili, senzacionalistički, da ko zna šta mi radimo i da i goli idemo po pećinama i bajemo i svašta nešto i... da, mislim, ali šta vidite, sve može danas da se nađe u žutoj marker, štampi, to je katastrofa. Jezik jeste identitetski marker jednog naroda. Ako se baje na vlaškom jeziku, na jeziku koji je meni nepoznat, upravo ta misterija se, tu otpočinje zapravo slažem ta mistika se, ali, i zbog toga možda ljudi to tako i prezentuju. Slažem se, ali ne treba personifikovati i ne naravno. Treba lagati u tom pravcu. To bi isto bilo sada kada bi neki vlaški novinar tako pričao o srpskoj romskoj magiji, o bošnjačkoj magiji, to je jako glupo, jako ružan način i gde kad se spomene, kada se priča u nekom društvu odakle si, šta kažeš, ja sam vlak, a, pas vlaška magija, jer sam čitao ovako i onako, pa nije to baš tako. Mi jeste, mi svaki dan upražnjavamo magiju, ali kroz to namenjivanje, kroz naše mrtve, kroz poštovanje naših mrtvih, kroz kult besmrtnosti, kroz razne magijske rituale, to je ono što je magično kod nas. Tako je. Kroz sam jezik. I taj jezik je magičan kada kažemo na vlaškom i da volimo nekog i sve ostalo. To je ono što je magično. Još i ako to je magično. I razume, a nije vlahinja. To je fenomenalno. To je sasvim ali, druga stvar. Crna svadba. Zanima me, da li je to ritual koji je isključivo vezan za vlahe? Eto, isto sada postavljamo tezu na isti način kao i u vezi sa magijom. A ukoliko ste čitali Maškina i istoriju Rima, taj običaj se javljao ne samo kod Rimljana starih ili kod Vlaha danas, ili javljao se na široj teritoriji Evrope, današnji i sve ostalo. I gde je očuvan? Na našoj, mislim, na našoj teritoriji? Ne možemo teritoriji. Da kažemo gde je očuvan, ono sa sigurnošću, tu da ga markiramo i sve ostalo. To sve zavisi od pojedinca do pojedinca, od porodice do porodice. A možemo da objasnimo našim gledacima samo kratko šta je to zapravo crna svadba? Mi smo... To je bio moj prvi terenski rad sa Požarevačkim muzejem i sa muzejem iz Majdanpeka, moj matični muzejem tada, sa Paunom Durlićem. Radili smo u Ranovcu crnu svadbu i imao sam prilike da snimim ga i posle toga više nikad nismo ni naišli na sam obred vlaške magije. Oprostite, crne svadbe. Znate, kad izgubite najmilijeg, kad vam nešto znači i sve ćete da uradite, sve ono što on oprostite, nije imao ovde za život i što nije mogao da doživi, jer je jako mlad, život prekinut nesrećnim slučajem, onda ćete sve da uradite da bi on to imao i na onom svetu. To je jako lep običaj, slobodno tako mogu da kažem, jer onda vidimo koliko nam je neko značio. I koliko smo izgubili, koliko smo besmrtni. Yes. I naravno da će momka, niko ne ženi, niko ne dolazi tu, ne venčavaju se. Nego devojka naravno iz društva koja je poznavala jako dobro, ili momka, ili on devojku, prihvatit će da bude njegova, tako reći, po znacima navoda, mlada i dečiga. Ona ga samim tim poštuje. Poštuje njegovo delo, njegov identitet, njega kao osobu, njega kao personu, kao čoveka koji dalje živi među nama i našim srcem. A da li je organizovano po principu da ima i muzike, i hrane, naravno, i gostiju? Naravno, da. Znači, mi smo bili, kažem, opet ponavljam, snimali smo raskidanje crne svadbe, jer sam čin svadbe nije bio, tako reći, održan i to naravno, ne održava da. Se i to je na godišnjicu.
od pomena smrti, od smrti tragično stradalog mladića. Mi smo to uradili u Ranovcu, snimili smo, dokumentovali i jeste, išla je povorka sa okićenim kao sva, u svatovima, ali smo otišli do centra sela i vratili smo se na groblje i posle toga jeste muzika svirala i sve to, ali verujte da, da kažem, kada njega nema, jako je teško i svima nama bilo koji smo radili to. Jako emotivan sam. Ali to prođe, to se održi. Važno je da postoji. Važno je da postoji zbog zajednice, naravno. Važno je da postoji zbog porodice. Jer tada porodica je sigurno da je sve uradila i učinila za, za svog člana porodice, koji im naravno znači. Jer ne bi to bilo to da svakom sam, znači član porodice. Sam ali kult besmrtnosti zapravo je toliko snažan kod vlaške populacije da, na primjer, u nekom selu čini mi se da postoje, da se razloči crveni končić od kuće do mesta. Ne, mislim da ste pogrešili. Jesam pogrešila. To postoji u svakom mestu. U svakom. Pre svega ukoliko se desi nesrećan slučaj, ukoliko se čovek pogine, saobraćajna nesreća ili umre u bolnici, a onda jeste da putem konca dođe do svoje kuće. To se dešava i dan danas. Postoje rajske sveće, mi smo napravili i održali izložbu. Za bele poklade? Ne. Rajske sveće su za nekog ko umre u bolnici ili u umre sam. U tom samrtnom ropcu i u samrtnom času nalazi, on umre bez sveće u ruci. Mm-hmm. I naravno da će porodica napraviti rajsku sveću da bi on izašao u raj. I dan danas se prave rajske sveće. To su prava umetnička dela. I svaka je unikat za sebe. Mi smo imali tu čast da na 83. Vukovom saboru napravimo izložbu kao muzej u Majdanpeku i odemo tamo, prisustvujemo tamo i objasnimo šta znači rajska sveća za vlašku kulturu, za Vlaha. Jer, znate kako, onaj svet je hladan, bez vode, bez, to je naš raj, bez vode, bez interneta, bez interneta, televizije naravno, ali sve namenjujemo ono što je pokojnik voleo i sami pravimo taj raj. Kod nas Vlaha nema pakla, naravno, jer sami sebi namenjujemo raj. Mislite da strah od smrti onda bude manji? Pa niko se ne plaši smrti. Zašto bi se ja plašio smrti kad ću tamo biti sa svojim najdražim i najmilijima, gde će mene isto sačekati nešto što će meni nameniti neko. Bože, mislim. Imaću onda sve, jel tako? Pa ne, neću imati sve, imaću sve kao ono, i dan danas. Što da. Zato mi namenjujemo i lepu devojku sebi za života, pa nek nas sačeka tamo kad dobro. Šalim se, naravno. Da, vidite, sada ste pomenuli... Ali ima, ja, oprostite, ima, namenjuju žene u nekim krajevima baštu i kažu raj. Tako je, tako da bi je. Sačekalo to cveć i sve ono što mi praktikujemo. To je ta pravi čarm vlaške magije. Sve ono što namenimo sebi za života, pa i pesmu kukavice i lep prolećni dan i sve to, da nas sačeka tamo, da ne izgubimo bilo šta od onoga što smo imali u ovom životu. Ali imate određeni način na koji, ima određena formula kojom se to saopšti? Pa naravno da, sefije, kanči kuđi kuk, la, kutare, kutare sam sajbe, ako lok, kanči ku se štije, sa pomenjaska, sa santorka, ka se vada, ka ažun zvaraš, tako dalje, tako dalje. Divno, divno. Samo sam htjela da vas pitam zapravo na, kada sada slušamo sve ovo i jako je puno to, kako da kažem, dosta je tih starih običaja, rituala koji su i preci negovali i vjerojatno prenosili sa generacije na generaciju, opstali u vlaškoj populaciji. Oni su i dan dana žive. Evo, vi upravo govorite o kultu besmrtnosti, vi iz ove generacije i to će vjerojatno da se nastavi. Ali koliko je vlaško stanovništvo zapravo u severoistočnoj Srbiji, pa i na teritoriji cele Srbije, dovoljno homogeno da zapravo može da nastavi u tom pravcu da afirmiše jezik, da se zapravo zajednica sama na taj način afirmiše i da na osnovu kulturoloških elemenata izdvoji i dobije sve ono što, opet se, kao što jedan narod može da ima u pravnom smislu. Kao što kažete, opet se vraćamo na prvu temu i na početak razgovora, gde naravno, Vlaški nacionalni savjet mora da učini to. Moraju mladi da shvate. Mislite li da su homogeni, da je stanovništvo homogeno? Ne, mislim da su homogeni, daleko od toga. Ali isto tako,
mora mlad svest naših sugrađana iz severoistočne Srbije mora da se promeni. Moraju da shvate da oni mogu. To vas pitam, izvinite što vas prekidam, to vas pitam iz razloga zato što na primjer po popisu stanovništva, kakva je situacija bila? Znate li kakav je rezultat? Znam kakav je rezultat, iz godine u godinu se smanjuje i jako je manje. Ali ljudi moraju da shvate da kroz pisanje projekata, kroz nevladine organizacije, ne moramo mi da samo sačekamo da nam neko uradi nešto. Moramo da učinimo nešto i sami za sebe. Da kroz razne vidove projekata, kroz prekograničnu saradnju, mi na taj način možemo da negujemo i kulturu, i tradiciju, i igru, i pesmu, i sve ostalo. A ne da se svede samo na kulturno-umetnička društva. Jer naravno tamo postoji koreografija. Niko neće na svadbi da igra onako kako se igra u kolu koje mi možemo da vidimo, ne znam, u Domu omladine, u Centru za kulturu ili u nekim kulturnim manifestacijama, upravo tako. Moramo da vidimo da na taj način, kroz projekte, kroz afirmaciju samih nas, delujemo i delamo da se naša kultura i dalje popularizuje i da je očuvamo. Kroz taj način ćemo očuvati kulturu. Jer mi ako je ne negujemo, vi ste spomenuli da će se pričati kod kuće jezik i sve ostalo. Da, hoće. U mojoj da. Jer ću naučiti svoju decu vlaškim jezikom. I da to ništa nije sramota, niti je glupo pričati. Po poslednjem popisu, koliko stanovništva ne mogu tačno da se setim, da, ali je jako drastično smanjen broj. Ja mislim da nekih oko 100 i nešto hiljada. Neću da sada sa brojkama da ratujem, da ne bih, jer ne volim da iznosim lažne činjenice ili ali se taj, evidentno da se taj broj smanjuje. Smanjuje se naravno i kada pogledamo popis stanovništva iz 1800 i neke godine i kada pogledamo i turske zapise, naravno da se smanjuje taj broj. Ranije je Osipaonica bila vlaška, bila je u Osipaonici, bila je u imamo Vlaško selo ka Mladenovcu. Svuda je tu bilo ljudi koji su bili i pričali vlaškim jezikom. Naravno da se broj smanjuje, ali smanjivaće se broj iz godine u godinu ako mi sami ne utičemo na to. Upravo zato to i pitam. Ali ako utičemo i ako shvatimo da je krajnje vreme da počnemo da radimo nešto za nas pre svega, za našu zajednicu, onda smo učinili mnogo. I ovako polako se približavamo kraju, ali ne mogu da ne pomenem folklorne narative. Zapravo ne mogu da ne pomenem ono što jeste takođe, govorimo stalno eto, o besmrtnosti, smrti, životu, igra, pesma, muzika, pa bajalice, sve ono što zapravo možemo, i one koje su, evo malo pre ste upravo govorili o tome kako naminjete ili kako se već kaže određenim, za određene pojave i tako dalje, ali vlaška muzika zapravo. Zavisi koja je vlaška muzika. To vas pitam. Šta vi imate je i dan danas imate turbo folk. Ne, mislim, ne. A samo trenutak, ja moram tu da kažem. Da, kada kažemo vlaška muzika i kod nas se javlja isto taj neki uticaj turbo folka i da je to skrnavljenje vlaške muzike. Ali ono što se tiče prave vlaške muzike koja se prenosila sa kolena na koleno, gde je melodija gajd i violine, ali sada i saksofona i te trube, moramo da kažemo da je prva truba na Guči bila upravo vlaška osvojena. Dovoljno je reći koliko je vlaška muzika lepa, koliko je značajna, jer mi ne pesmom ne izjavljujemo samo volela me, ostavio me ili sve ono kao što se i pominje u baladama i sve to, nego i dalje imamo epske pesme. Imamo pesmu o Babalu Novak, odnosno starini Novaku koja je rođena u Poreču, pa onda imamo o rađanju sunca i meseca, kako se stvorio svet. To su naše stare pesme kojih stvarno trebamo da ih negujemo i očuvamo. To su pesme koje traju po sat vremena, izvode se na violini, jako je teško popamtiti ceo tekst. I to je jako lepo, nažalost, sve manje i manje. Jel postoje neki običaj? Bio je Milan, pokojni iz Rašanca, Milan Rašanancu, bio je samo trenutak iz Slatine, Tareca, mi smo ih, Tareca iz Crnajke, on i dalje živ, violinista, Bz iz, kažem, jedan violinista iz Slatine, i jednostavno se polako i gube. Nažalost, mnogi nisu hteli da uče, ali nije samo da nisu hteli, nego jako teško naučiti sve to.
postoje jako divne pesme koje su žene pevale, Mileva Škoprdić, na primjer, možete da vidite na Paunovom sajtu i da nađete sve te i frulaše, ove oprostite, violiniste, ali isto tako i žene koje su pevale. Da li je to autentična vlaška muzika? Autentična vlaška, stara vlaška. I da li je to pesma zapravo potvrđeno od strane etnomuzikologa? Kako da ne, Bože moj, mislim, to je, radili smo sa Biljanom Bojković, etnomuzikologom, i jeste, nema šta, da je to autentičan i melos i sama pesma i sam čin i sve ostalo. I na čiju muziku najviše liči? Koje muzici zapravo... Ne, karakteristične samo za sebe, ne mogu da kažem. To, ne, ne, ne. To sam htjela i da čujem. Nemu, na primjer, razgovarao sam sa Gajdašima, sa jednim Gajdašom iz Majdanpeka, i baš ga pitam, pošto i Bugari imaju gajde, i kaže, ne, štim je drugačiji, totalno je... Ja, iz različitog dura se sviraju gajde i drugačiji je ritam, drugačija je melodija, drugačiji je štim pri samom sviranju. Mislim da današnje generacije nisu dovoljno upoznate sa svime time, a to bi bilo lepo kada bismo imali prilike na medijski zapravo to da predstavimo. Pa da imamo, znate na kako, može kroz festivale i kroz ovo sve, ja kažem, opet vraćamo sad da na kulturno-umetnička društva, ali mora da se neguje i da se napiše, napravi neki projekat da će to da se sačuva i da ovako sam čovjek kao entuzijasta danas pogotovo i nema novca naravno da sve to snimi i treba tim stručnjaka koji će to da snimi i da zabeleže i da razgovaraju sa svim tim ljudima. To je jedan jako težak i pionirski posao. Paun Durlić je radio jedan divan projekat, ja sam srećan što sam učestvovao na tom projektu, to su Poslednji Orfeji Balkana, što i jeste tako. I gde smo onda išli iz mesta u mesto, iz sela u selo i snimali razne izvođače vlaške muzike i na violini, ali isto tako i pevanje, koji su izvodili pesmu i kroz gajde, frulu, i sve smo to snimili i postoji, ali naravno treba uraditi jako dobro i to je začetak nečega što bi moglo da se radi. To je divno, a sada mi recite za sam kraj, kada bismo komercijalizovali, uslovno rečeno, komercijalizovali vlašku kulturu, elemente vlaške kulture, gde bi to bilo, koje bi to turistički ovako najinteresantnije područje moglo da bude? Pa krenite od... Pa svako područje je lepo za sebe, daleko od toga, mislim. Odakle god, samo ovako predstavite prosto ovo istočnu Srbiju. Nikada ne bih voleo da komercijalizujemo vlahi i vlašku kulturu, to bi meni bilo... Zato što ali su da se pojavile, na primjer, neke... Jeste, pojavile su se i onda se na taj način tamo predstavlja hrana, onda određene žene pripremaju hranu, postelju i tako dalje, asocirajući zapravo, želeći da predstave kao, eto, to je autentično vlaško, pa ne znam, stavljaju ćilim i tako dalje. Sad koriste elemente različitih kultura. Zapravo to samo hoću da vas pitam. Slažem se sa vama. Koliko to može da bude turistički, može da bude jako atraktivno. Može da bude jako atraktivno, može lepo da se zaradi ukoliko predstavimo našu, našu na kulturu na pravi način. Tako je. Ukoliko je skaradno predstavimo, naravno da će to biti popularno negde, ali već i samim tim bit će i nakaradno i smešno i niko to neće zarađivati. Mi možemo i taj naš hleb besmrtnosti da prodamo. Zamislite da imate hleb besmrtnosti kod vas. Kao i vi ste krv besmrtni iz dvorca Drakule, vino. Ne bih tako prođivo nikad. Mislim, to uvredio bih se samim tim. Ali su oni tako prodavali? Pa dobro, oni jesu prodavali, ali neću tako da radimo nešto sa našom kulturom. Jer to je jako loše, jako je ružno. Nego da stvarno ispričamo lepu priču o tome, što i jeste lepa priča, jer kad date nekom besmrtnost, pa da zamislite da ste besmrtni i da poneste tu besmrtnost sa sobom, a to je ono što mi radimo za naše pokojne, što je istina, nikog nismo slagali. To je ono što je u stvari... Ali naravno svaki kraj ima svoje čari, svoje lepote, tako isto to je Petrovac i Majdanpek i okolina, Rudna Glava, Prerast, Crnajka, isto tako Negotinski kraj, da ne zaboravimo, tu je i Kladovo, Negotin sam po sebi, pa Rajac i... mislim, gomila vlaških sela, pa sela u okolini Jagodine, sela u okolini Despotovac, sve su to predivna sela i lepi ljudi i divni ljudi koji svako može da predstavi ono što je za njih posebno i sve to ostalo. Rekli smo da su svi hlebovi različiti, pa svaki od tih krajeva ima različiti hleb.
Pa nemamo vi to savršeno, da već polako ulazite u te ekonomsko-komercijalne vode, odlični ste u tome. Zapravo, šta je vaš posao jel, nadalje? Mislim, imate li neku ideju u vezi sa baš ovom temom evo, koje smo večeras pričali? Ima i previše ideja, ne bih sve da otkrivam. Naravno, imam veliki broj prijatelja sa kojima radim trenutno na jednom, da kažem tako, slobodno mogu da kažem projektu, gde će da se uključi veliki broj naučnika, ne samo iz zemlje, nego iz sveta, iz regiona. Cilj nam je da, ne da popularizujemo, nego da pre svega predstavimo i naučnoj javnosti u svetu ko su Vlasi, šta su Vlasi, čime se bave, da jednostavno začepimo, slobodno mogu tako kažem, usta svoj toj žuto štampi koja nas non stop provlači kroz te članke i da smo promiskuitetni. Jesmo, volimo, naravno, mislim, svaki narod to radi. Šta je to sada glupavo za samo Vlasi? Znate šta, možemo to da posmatramo i na drugačiji način. Zapravo, ta žuta štampa vam je možda otvorila vrata. Više vrata zatvorila nego što je otvorila. Dobro, ne mora baš tako da se posmatra. Da, da, da. Jako, jako nas je zatvorila i zatvorila je nas ka drugima. Mi smo otvoreni, naravno, veselog duha. Evo, vidite da nije. Vidite da nije, ali vi ste ovde večeras. ne kažem štampa, onda ja ne bih rekao da je vaša televizija žuta štampa. Ali ne, nije. Kažem za novine koje su stvarno učinile od toga nešto jako loše. I treba da se posmatra sa jednog pravog profesionalnog stava, sa profesionalnog mesta vezano za tu kulturu. Zapravo institucije trebaju da daju legitimitet onome što želite. A ne novinski članci, upravo tako. Pa naravno, time zapravo svi i težimo u bilo kom smislu kada govorimo o bilo kojim društvenim strukturama, pojavama, procesima. Slažem se, ali neko to malo vrda i iskrivi sve ono što ne bi trebalo da... Zato nije lepo igrati se tuđom kulturom. Tako je, ali zato i večerašnja emisija želi da pokaže i predstavi značaj kulture, ali značaj kulture gde kada afirmišemo jezik, kada pokrenemo stvari u onom pravcu kome treba da ih pokrenemo, a to je da ih institucionalizujemo, tek ćemo onda početi da dobijemo i prave rezultate. Zbog toga ste i vi večeras ovde. Hvala još jednom na pozivu. Meni je jako drago što ste bili moj večerašnji gost. Meni je bilo predivno večeras i drago mi da sam bio gost u vašoj emisiji. Nadam se da ćemo se još družiti. Ja se iskreno nadam. Da ćemo da nastavimo u ovom pravcu, da govorimo o Vlasima i vlaškoj kulturi. A vi, poštovani gledalci, hvala vam na pažnji što ste bili večeras sa nama. Prijatno.